I ćao drugari, kako ste to ljudi, dobrodošli u moj novi video. Ljudi, znači pre početka klipa, pre nego što krenem, želio bih da kažem da otvaram 12 novih serijala, to ti kao neki specijal za 10.000 subscribera. Nisam mogao da sačekam za 10.000 subscribera, pa sam počeo čisto onako da vas uberem kako će to sve da snima, znači bit će svaki dan sve novi serijali da vidite kako, o čemu se radi i sve. Pa obavezno bacite like i sada krećemo sa story time-om, ali ovo će bude nekakav drugi story time jer pričat ću neka svoje strašne iskustva o nekim paranormalnim aktivnostima ili pričat ću tako neke na internet priče gde su ljudi pričali o nekim paranormalnim i tako ćemo deliti mišljenje. Ljudi, ja nisam bukvalno do skoro u neke te paranormalne stvari, nisam verovao u duhove, u neka mitska bića, da se kaže mitska bića. Kad kažem mitska bića, kažem na batuljke, vilenjake. Ulazim u kuću, posle bio sam nešto napolju, to je negde bilo oko 6 sati i 10 minuta. To je bilo pri kraju dana, mrak. I sada ljudi, ja ulazim u kuću, u kuhinju, jedno sve čijelo pušteno. Gledam sve na telefonu, znate, YouTube, ta posla već kako, šta se dešava u YouTube. I sad ostavljam telefon da mi se puni i idem u sobu da gledam neki film. Kako sam počeo da ulazim u sobu, ljudi, jebeno, slušajte šta mi se desilo. U sobi, na sred sobe su bila kolica, ali kolica za bebe, i onako stare, znate, možda da zamislite malo u glavi kako zamislite neka kolica onako stara, kao u nekom horror filmu. Meni se to prikazalo na centre sobe. I jebeno, what the fuck, zamišljam, ja protrljam, brate, oči i dalje stoji. Ja idem polako da vidim u čemu, i onda počinju ljudi, ovo je nešto što je najjezivije, počinju ljudi da se tresu kolica. Što mi se desilo da su stvorena kolica u mojoj sobi, što je počelo da se, što je, brate, srce počelo drng, brate, kolica, to ja hodam i kad sam nagazio na prag svoje sobe, sve je nestalo. Sve je fucking potpuno nestalo. Nisam verao u takva neka, ne znam, mitska bića, u te neke duhove, u te neke paranormalne aktivnosti, ali ovo mi se desilo. Ne verujem da sam imao paralizu sna ili tako nešto. Doslovno mislim da sam imao paralizu sna, probudio bi se ili nešto. Ljudi, ja ne znam, brate, fuck. Još, brate, ne znam da li vidite, brate, dlake, brate. Mislim, sad sam se naježio. Ljudi, ja se nadam da ste vi uživali u ovom klipu, ako jeste, obavezno lajkujte klip, obavezno bacite subscribe da uđete u Burazer Family, a ljudi, mi se idemo u sljedećem klipu, a do sljedećeg klipa, srećan pozdrav, ćao!